Marko, bio sam planirao da narednih dana onako na tenane govorimo, međutim, ti imaš svoje planove, danas putuješ, imali ste završni onaj svečani ručak, juče odigrali poslednju utakmicu, ja sam rekao da Radničkom prestoji dugo toplo leto. Evo, pokušat ćemo da onako telegrafski prođemo kroz one najaktuelne stvari, a tamo, ne znam, srećemo se valjda, do početka priprema, pa ćemo još pa nešto da kažemo, ili ću te zvati kad bude imalo nečeg novog. Ajmo prvo juče, 10 rečenica, zvao sam te, pretpostavljao sam da si imao neke obaveze, da te nešto nerviralo i nisam uspeo te nađem, ali evo, oprostit ću te. Hvala. Pa dobro, utakmica, poslednje kolo. Negde smo najavi rekli, ne rekli nego imali plan jasan da neki mlađi igrači dobiju minutažu i da ovaj većina njih počne utakmicu. Momaka koji su tu neki pola godine, neki godinu s nama, neki su čak i debitovali, kao Mali Antić dobio prve minute zvanično u seniorskom fudbalu. I ovaj, napravili smo dosta promjena, shodno tome mislim da je nije bilo realno da rezultat bude drugačiji, mnogo drugačiji u odnosu na ono što je bilo. Međutim, jedna utakmica koja je bila iz naše njihove strane više nego korektna, sa dosta golova, moglo da ih bude još. Moram da istaknem zadovoljstvo stvarno učinkom tih mladih igrača, da istaknem da smo imali 5 igrača ispod 20 godina koje je počelo utakmicu. I ovaj, njihovo zalaganje, njihov pristup je bio maksimalan, sad naravno u skladu s njihovim trenutnim mogućnostima nije to bilo dovoljno da jednu ekipu koja je druga na tabeli nadigramo, ali sve u svemu mislim da smo napravili jednu više nego dobru stvar i ovaj, dali tim momcima negde i na važnosti i na značaju, s obzirom, kažem, na to da su i dobro trenirali i dobro se ponašali dugi ovaj period i dobili te minute i neko, eto, nije iskustvo, ali neki početni korak ka tome da polako prelaze sa juniorskog na seniorski futbol. Ja sam uradio dve stvari koje inače ne radim. S obzirom na to da imamo ti ja kontakti pre utakmice, nemamo onu sredu više, ali dobro, ti si mi već najavio tim i ja sam prvi put u oči utakmice neke najavio da će Marko izvesti tim koji će biti najmlađi u istoriji Radničkog. To je prvo. I mogu da ti kažem da ima rekordne posete kada je u pitanju Radničke. I drugo, u sastavu tima sam stavio u zagradi videosi koje godište. To sam radio s ponosom. Jer je tu bilo dece koja su prvi put ili osetila, ja sećam kad sam igrao prvi put za prvi tim u Novom Pazaru, nisam znao gde su mi golovi. Dakle, to su deca koja su ušla u igru i ti si time povukao jedan potez koji je bitan iz više razloga. Prvo, pokazao si svoj način, svoj pogled ka futbalu, karakter, pokazao si da Radnički može na takav način i jednostavno želeo da toj deci, oni su deca još uvijek 17 i 18 godina, da odigraju veći deo utakmice, da startuju. Zamisli kakva je bila njihova radost dok su vezivali kopačke i spremali se da izađu na teren možda prvi put u životu kao starteri. To sam doživio na poseban način. Pa tako je, da. Mislim da neki su bili starteri prvi put, neki su u prvom delu bili starteri, neki su, kažem, debitovali. I sve u svemu, ovaj, svi ti momci su imali malu minutažu, naravno, ili malu u odnosu na ove koji su povukli glavni teret u ovom delu prvenstva, ali svi ti momci kroz treninge, kroz neko vreme koje provode u stariji iskusniji igrači, naravno kvalitetni u ovom momentu, i kroz ovakve utakmice sazrevaju i dobijaju prostore, dobijaju minute i nadam se da će im biti podstrek da rade bolje, da nekoj deci koje su tu ispod, koje su sad u omladinskoj školi, a koje bi možda za godinu dve opet trebali da predstavljaju neku perspektivu, ovo bude neki prikaz i neki motiv da rade bolje i da eventualno kroz neki sledeći period oni budu ti koji će nositi dres Radničkog. Pre svega mislim na ovu decu koja su ovde iz Pirota lokalnu i koja bi naravno
samim bavljenjem futbolom imali ambiciju i treba da imaju ambiciju da izađu. Ja namjerno izbjegavam da im govorim imena i prezimena, jer ću nekoga zaboraviti, bit ću prema nekome nepravedan, ali pretpostavljam da, ne znam da ste imali taj oprošteni govor tvoj, ali pretpostavljam da si im dao zadatke. A nismo imali govor, nisam pravio govor, nisam pravio govor, nismo napravili... Jednu analizu sa njima, razgovor. Pa iskreno ne. Mi smo napravili neki razgovor 2-3 dana pred utakmicu, malo više o tome kako... Imali se i taj ručak. Tako je, dobro, to je na drugu temu, ali mislim da ti dječaci, dosta njih, iskreno vam kažem, ima i sljedeće godine pravo od igra za juniore i negdje smo jednom intervju s vama napravili, dotakli se toga da je to jako dobra stvar što oni imaju svoje takmičenje u kom su u kontinuitetu, u kom imaju određene minute. Ali moram reći da samo zbog ove utakmice jučerašnje da su stvarno napravili jedan fini pomak i to se može vidjeti, to je evidentno u odnosu na period od jula prošle godine do dana današnjeg. Stvarno ti dečaci su onako dosta i sazreli mentalno, a i igrački se pomerili, tako da se nadamo da će da nastave tako i da je to neki dobar put. Međutim, ja imam jednu poruku koju ću ti overiti ili ne. Prošle godine je Hans Stojanov odigrao dobro i onda mu je negde u glavi počelo da radi to, hoće dalje, otišao u Spartak Suboticu, nije prošao, vratio se ovde, ti si zažmurio, dao mu dres, juče bio kapiten. Šta hoću da kažem? Ta deca moraju da shvate da im je Radnički otvorio prostor, da u Radničkom moraju da pokažu da su fudbaleri, još uvek nisu, i da iskoriste ovaj period, ovu srpsku ligu koja je prosto data za njih, da uz nekoliko pojačanja ostanu ovde, odigraju veoma jaku sezonu koja je jako bitna za njih, za neke od njih, i da imaju u glavi da će u toj sezoni u Radničkom sa toliko malo godina pokušati da se bore za prvu ligu. A prva liga će tek onda biti njihova fudbalska scena. Jesam dobro rekao? Da, stvarno ne bi imao mnogo toga da sad dodam na tu priču, da, apsolutno tako. Nije to samo Stojanovi, nisu to samo, to je problem. Ja, tu i roditelji malo misle. Pa tako, htio sam, tako je. Svik je problem taj. Polako, sve polako. Treba ići korak po korak, stepenicu po stepenicu. Moraš biti zadovoljan da si sa 18 ili 19 godina standardni prvotimac Radničkog, da s 20 godina ili 21 igraš savezni rang i onda da otvoriš. Svi bi htjeli da uzmu 20 godina pare i da reše sebi život. To je nemoguće, naravno. To može da uradi jedan u milion, lupam, bukvalno, ali bukvalno. I to su neke stvari koje oni moraju da prepoznaju. Neko ih dobro ne savjetuje, neko ih dobro ne vodi i onda su te... To se dešava na svim nivoima, i od Super Lige do ove naše, ali da su ti neki dečaci kao on, da je taj mali Darko Stojanović, to su dva momka koji imaju nepunih 19 godina u ovom momentu, a imali su 18 godina kad je Liga počela, oni su nabrali 30 utakmica u što prvenstva, što kupa, i neverovatno puno napredovali i sad treba da budu strpljivi. Za njih je najvažnije da igraju. Mislim, to niko ne prepoznaje. On misli ako će otići negde pa će da sedi dve godine, on se za dve godine ugasio. Mi to gledamo na nekom top nivou, neke naše igrače koji su otišli u neke klubove gde ne mogu da budu konkurentni i da ne igraju, onda on dođe i liči na nekog amatera na nekom nivou. A zato što ne igra, a pričamo o top nivou, pričamo o reprezentativcima naše države. Tako da ta deca moraju da shvate da je fudbal proces jedan, izašao si iz omladinaca, treba da igraš, jako je bitno da igraju. Evo, u krajnjem slučaju pomenut ću našeg napadača koji je dobio kontinuitet i odigrao utakmice koliko odigrao, dao golova koliko dao i skrenuo pažnju na sebe. To nigde ne bi uradio da je sedao u Spartaku, u Radniku ili u Zvezdi na klupi. Da, i sad on odmah hoće dalje. Čekaj, overi iduću sezonu, odigraj ponovo dobro, uvedi Radnički u prvu ligu, ali ajde. Marko, ti si sa Vidnjom bio ovde. Kada ste vodili tim u kojem su igrali fudbaleri pred kojima se stoji mirno, ta deca u toj istoj slučionici, te su bili i Kežman, i Janjuš, i ne znam ko, sada se skidaju, oblače i idu da igraju. Njima treba bude ponos, onaj grb, nije ovo patetika. Ovo je konkretna stvar koja je jako bitna za
razvoj Radničkog, za njihov razvoj, ali je bitna i za roditelje njihove, bitna i za rukovodstvo. Ti si, Marko Vidoviću, ovde u Pirotu napravio neslučajne poteze koji gledaju u budućnost. I to ako se ne bude shvatilo. Ti, ja smo privatno drugari, ja mogu ti kažem uvek šta ti nije dobro. Ali ovo što radiš ti, čoveče, oni moraju pred tobom da budu iskreni i da kažu, Marko, ruke stavljamo svi, idemo da se borimo, još 2-3 nova igrača i prva liga iduće godine. Ako ne budemo imali takvu ambiciju i takav plan, onda je sve drugo trošenje vremena i trošenje energije. Ne bi pocenjivo ni jedan klub u ovoj ligi, ali mislim da Radnički mora da igra rang više. Za to je normalna potrebna da, vreme. Da, meni pišu, izvini, meni pišu svi. Evo, danas sam 10 poruka dobio. Bravo za tekst, vi ste zaslužili, Alan Vera, morate u prvu ligu i tako dalje. E sad, ja to prenosim na ambijent ovde. To mora shvati i rukovodstvo, koje nemate, mora shvati i Vlada Vasić, da mora da ima osim asfalta i bazena i neki tim gore da mogu da ga čitaju, da ga gledaju na televiziji, jer to je pirotski tim. To je ta nadgradnja o kojoj mora da se ozbiljno razmišlja. I ti si završio posao, digao lestvicu, kao smo razgovarali, sad dajmo u narednih 15 dana uprava, da vidimo ko to može, da vidimo ko hoće da radi i tamo kad budeš zakazao početak priprema, da te nijednog trenutka ne podsjeti na januar, na početku godine. Jul, prošle godine mislite. Ne znam kad je bilo. Da, na jul. Više ja to ne pamtim, star sam čovjek. Da, na jul, pa dobro, da, mi imali smo malo turbulentan početak, odnosno ne primjer. Ja, niko više nema pravo na grešku, izvini. Slažem se, Dana, nego kažem da je to jedan, da moramo imati jasan cilj i jasan plan. I onda ako budemo imali cilj i radili po nekom planu, onda možemo doći do toga. Ako budemo bilo ovako ad hoc, kako se desi, onda je to već malo i neozbiljno i ne bi... Uglavnom ne donosi rezultate, a da imamo neku bazu, jednu grupu igrača na kojoj je neophodna nadogradnja, to je sigurno da je tako, moramo pojačati igrački kadar, moramo pojačati logistiku.